Ne, drugi stan, uzeo sam novi stan, tako da preselio sam se, nisam više na istoj lokaciji. Hvala E, Sale. jebi ga, baš smo navikli ovaj tvoj prozor iza, ali sad ga nema. Evo, sad je ovdje levo, sad je ovdje oprema, ovdje još nema ništa, nov stan totalno, u nekim sobama sve popunjeno, u ovoj nije, ovo mi je za live, ono, totalno, kao mini studio. Gdje mi reći kak je tu zadruzi, ali dosta dobro plaćaju. Ujebao, Pa, tri ti brate, kad njega. se, gledaj koji je fazon, kad se dogovoriš, kako se zove, dogovoriš se za jednu cifru, ali na kraju ti naprave tako da ti seknu Jebu. ono. Pa brate, ne dobiješ to zašto si potpisao, zato je sranje, razumeš? Kao potpišeš jedno, onda ti Pojebem se. nađu ti pogrešan korak si napravio, idemo nedeljne, idemo mesečni honorar, a to ti je ono, znaš, Pa haos, vidim, brate. sad, tamo onu, sad onu Hvala farmu lijepo. tam napravili, bože, sačuvaj. Ma tebra, ništa to ne pije više vodu, više ljudima dosadilo i sve ti je namešteno, sve ti je fake, tako da ono. Hvala Ali dobro, hejter. opet, ljudi bolje više to vole pogledati nego TikTok. TikTok je isto, svađa, drama, ovo, ono, iskorištavanje kojeg kog jebo, kojeg šta radi ovo, malo promjene jeb ga ljudima. Čekaj, Razumiješ? bolje Vama ono sve novo, isto. pa jesi lud, brate, ovo je mnogo bolje, mnogo mirnija glava ovdje nego tamo, tamo 24/7 kao Je, ali hoću ti, moj. je. Ali hoću ti reći, ljudi su se zasitili TikToka, razumiješ? Jel, treba promjene, ovdje je sve isto. Evo, još gore. Vidjet ćeš kad budeš šta sad svašta radi radi gledanosti. Svima je pala gledanost, sve je palo svima. I sad nema šta ne radi da se Znači vrati. prave budalaštine Jasno. čisto da bi gledali ljudi. Evo. Dobro, možda Vjeruj će mi, kad ljudi. malo prelistaš for you, bit će ti jasno sve. Pa ajde, Bit će vidit ti sve ćemo. jasno. Nema veze, brate, odmaram glavu ovako, tako da lagano, majke mi. Polako, brate, došao sam više ono Ne, da mogu reci. se dobro. Jesi oženio, jesi zaljubio, znaš u kakvu? Da, pa sa devojkom sam skoro godinu dana. Oj, kak ja to ne znam? Pa brate, ceo reality prošli 10 mjeseci i 2 mjeseca sad, to ti je, evo, skoro, još malo, pa godinu dana. Čekaj, je li reality je ona Dobro, ili? zdravo. Šta kažeš? Je li to u realityu ste ušli u vezu ili? Da, još od realitya traje, pa evo, brate, i dalje traje. Tu A sam znači sad. ti si tamo zaljubio, a? Brate, svašta se nešto izdešavalo za godinu dana, brate. A Ajmo još jedno. kniš drugo makar jedna korisna stvar u zadruge, a? Pa, brate, ovo je najbolja stvar koja mi se desila, veruj mi. Hvala, Storm. Aj, evo, nek, samo Storm, to budi. je bilja, tako, jeste. Šta, Stern, Samo budi, šta, ljudi, nisam vidio, tapkamo. hoću da se pravi lud. Pričam sa Kikijem, tako da neke poruke, nisam, aha, misliš, a to, kažete Kiki, ja rekao, ja ne znam šta ste me pitali, nisam pročitao Šta sve ja? poruke. Šta ja? Ma ne, što kaže Stern, da se pravim lud, ja rekao, ja se pravim. Evo, nije loše biljo, Ne. laganica, nacam se životu. Ja ne mogu znati zato što ja ne pratim zadrugu. Meni što izbaci na For You i to ja vidim. Ja ovako to nisam nikad gledao, pa zato ovo. Otkud ja Prateš, znam najme, jebu. pratiš, kažem ti, kad je sve postalo takva budalaština da ne možeš da zamisliš, znači, sve Znaš na šta je, silu, znaš šta svi. je? Znaš šta je meni jedino zanimljivo? Ona je budala Golubović. Njega mogu pogledat ovako. A On dobro, je on je na igdje pamet, sve poznat. on ima svoje priče, svoje zajebancije, tako da lagano, ali kažem ti se tiče ove zadruge, to je pakao, brate. Hvala, Biljo. A dobro, jebga, iskurano Pozdrav, već. Koji je vamo Hvala, što je bio Big Biljo. Brother isto i Farma isto, to je jadlo ugasili. Znači, Ne, zašto je ovo. fazom, brate? Da naprave nešto da će ljudi da se zezaju, da će biti gotivno nešto, zajebancija neka, nešto fino, normalno. Hvala Sema, ali ovo je više preraslo, brate, u to da se na silu ljudi svađaju, biju, To napušavaju, je, da. vređaju, najstrašnije, znači bolest. Puštaju ludake tamo, ona Miljana, neki Uroš, Pederko, znači znaš li šta je ono, boleština, brate. Ne veruješ kakvi bolestnici sad tamo, ne veruješ, brate, majke mi. Pozdrav A Sema. u tom je cilj, pa u tom je cilj da budale ubacuju i eto, da dolaze do svađe. Sa drugo. Tako je, oni koji su normalni, oni više nisu bitni, njih gledaju da izlude totalno, da ispadnu teške budale. Hvala hejter Sema, hvala ljudi. Ajmo bre Kike da pobedimo jednu bre za Ljudi, dobro došlice. jedna ruž, Hvala jedna ruž. Jasmin. Medne, eto Hvala jedno Bili, što, hajde. hajde, čudno mi je za gastu zašto je ušao, jednom to čudno, nuž drugo. Pa brate, ono, malo jebi ga opet da se vrati, znaš i on je malo vezano za Jez... muziku, napravio je šov, napravio je čudo, onda je malo stavio to po strani, sad opet da se aktivira, dobro je.
Hvala Bilju, idemo bre. A čekaj, ti si dobar s njim, jel tako? Jesam, jesam. Pa što vas dvojica ne bi neku pjesmu snimili zajedno skupa, jer on ima dobre pjesme. Pa dobro, pričali smo to kad izađe Laganica. Mi smo o tome razgovarali još pred mjesec. Mislim da je bilo top. Gledaj, mi smo 20 godina pričali o tome da radimo nešto zajedno. Sve kao hoćemo. Ja Zojo po nastupima, on također. Razdvojili se što se toga tiče, ali uvek smo drugari ostali. Sad smo tamo pričali za pjesmu, tako da kad izađe pa ćemo lagano. To bi bio dobar potez, stvarno. Yes. Hvala Sema. Bogam što je bilo. Ljudi, puta tri jebemo Miša. Nema bre Kiki bre, moram da te dobijem buraz. Moram, ali nemam dobro, kod tebe sada. Se ne zna. Ti to lagano pa me u sebi. Hvala Ana. Mi smo se ispravili jebiga. Imali taj live fest jebiga. Ljudi, imamo još 4 minute, tamo do kraja meča. Rukavca, idemo pokušati, imamo još 4 minute bonusa. I to je to. Hvala, pravo. Aj. Idemo ljudi, idemo da probamo Kike da dobijemo bre čovječe. Kako si me drama, jesi? Aj ti si mene jeb ga, krene jesi, nova lista jesi. Zove on mene, izume iz cipela jeven ti. Gledaj, dešavalo svaki se. Svaki put sam bio žrtva u ponoć. A znaš što je najgore, taman kad sam zajačao ovde, kad sam postao ono dobar i sve to, ja badalim i uđem tamo, e kako sam budala brat. Daj ni pozdrav. A dobro, vraći se, jebi ga, polako. Ma polako, brate, ne žuri ljudi. Čekaj, jebi ga, jedno tjedan dana dok ljudi vide da su tu... TikTok je u kurcu, razumiješ, algoritam i sve je baš krenulo, apsolutno sve. Evo me, ljudi dalje pitaju kad sam izašao iz reality, a ne znaju mi da sam izašao i dalje misle da sam tamo. Nisam ni ja znao. Ja vidim ti mene zoveš ako ti nije neko na profilu, jevo. Da li nije neko kako? Jo, pa gledam Bog te, kada si izašao, znam da neki dan sam vidio klip da si tamo. Evo te, a dobro, možda ti izašao nešto, stara.